Prijatelji Zoritoskopa, dragi vodolije, dobrodošli u ovo otvaranje za mlad mesec u strelcu za vaš zodijački znak. Pa da vidimo kako ove energijice utiču na vas. Šta podstiču u vašem životu, dragi vodolice, i u vama samima. E sad, imate ključeve sudbine u vašim rukama, a financije su sada negde ovako bitne za vas. Takođe, povećanje nekih, da kažem, povećanje neke duhovnosti. Iako je ovo period koji, eto, znači ovaj mlad mesec bukvalno povećava tu neku intuiciju u svakome od nas, povećava tu neku našu sposobnost spajanja sa božanskim, sa višim energijama. Vama će to biti izuzetno izraženo u narednih 6 mjeseci, pogotovo u narednih par nedelja. Znači već možete osjetiti tu nešto, ali u narednih 6 mjeseci generalno vaša neka duhovnost će se razviti i to baš dosta, ili ćete se baviti tako nekim, da kažem, duhovnim temama. Ne nužno baš religioznim, ali možda može i to da bude, znači možda imate potrebu da se više bavite nekim, da kažem, duhovno-religioznim praksama, znači bez obzira kojoj religiji pripadate, u šta verujete, znači šta god to bilo. Ako ste ateista, ali verujete u, ne znam, moć meditacije, na primjer, onda ćete možda više meditirati i otkrivati neke tehnike, doživljavati bukvalno korist neku od tih tehnika koje primenjujete. Tako da, eto. Naravno, religijska praksa neka, ako je upražnjavate, znači posete nekim svetim mestima ili jednostavno, ne znam, molitve kući ili šta već da radite. Ali ta neka duhovnost, taj neki uticaj bukvalno viših energija božanskog će se na neki način vrlo jasno vama pokazati i tačno ćete osjetiti koliko ste vi zaštićeni i voljeni od strane nekih viših sila sad u ovom periodu. I to ne mislim da ćete se to događati, znate ono, ovaj, to se obično najbolje osjeti kad se dešava, ne znam, neki loš period i tako dalje. Ne vidim ovdje loš period, zato ovo moram da kažem. Znači, ovo je jednostavno prilika za razvoj na tom nekom polju koji vam donesi mnogostruke neke koristi i na svim drugim nekim životnim poljima. Tako da ovo je ono učenje na dobar način, ovo je onaj blagoslov, znači lekcija naučena na dobar način. Tako da ovo znanje vam stiže, kažem, bez nekog velikog iskušenja, što je negde dobra vest. Tako da, eto, bitno je da se naglasi, pogotovo za vas koji ste imali ono neka negativna iskustva i tako dalje. A mislim, imala sam ja period u svom životu kad sam prosto želala da mi neke lekcije dođu na dobar način, ne moram sve da naučim sa nekim teškoćama, tako da eto. I vi ćete naučiti sad nešto ovaj na dobar i lep i lagan način. Također, žene, ženski interesi sada mogu da budu vrlo aktuelni i značajni u ovom nekom periodu, tako da eto, na praktičnom nivou to znači da će jednostavno eto, žene u vašem životu biti negde aktualno, bilo da će imati neka dešavanja u kojima ćete i vi učestvovati ili se sad ovaj period možda poklapa sa, ne znam, nekim rođendanima ili tako nečem. Ali možda ćete se više družiti, više komunicirati nego do sada ili možda eto, postati bliski na neki način. Mislim na žene, generalno žene u vašem životu, znači rođake, majke, supruge, ćerke, drugarice i tako dalje. Što se tiče partnerskih nekih odnosa, ovako, ako ste bili sasvim single, znači niste imali ono nikakvog partnera, nikakva viđanja, ono ni sa kim, znači skroz sami, ako je to bila neka vaša priča, sada možete da upoznate osobu koja će da vam bude vrlo interesantna i sa njom možete da u narednim mjesecima počnete, eto, to neko viđanje, komunikaciju, pa da se vidi kuda će to da ide dalje. Ići će nekako makice i sporije, iako ćete osjetiti veliku bliskost neku sa tom osobom, bukvalno od starta. Što se tiče ovako, da vidimo nekih polja koje kažu da li, da, financije, novac, sad kad je novac u pitanju, financije zajednički između vas i vašeg partnera ili ukućena, zajednički neki novac koji, dakle, jel, zarađujete i trošite vi i druge osobe, znači ono ukućeni novac neki, kako bih rekla, partnerski, sada može da bude od nekog značaja za vas, tako da one vodolije koje možda imaju, ne znam, neko, koji žive recimo u nekoj zajednici, jel žive neke porodice, ono više generacije u istoj kući i tako dalje, pa te neke zajedničke financije će sada biti negde neka tema koja će se rešiti ovako dosta povoljno. Znači, hajde da svi ono doprinesemo ovoj zajednici koliko možemo i da svi imamo negde jednaku korist. Znači, uspostavljanje neke ravnoteže upravo u tome, znači kome je šta sad potrebno, najpotrebnije i tako dalje. I koliko može i treba da doprinosi.
A ukoliko postoji tu neka neravnoteža, znači može da dođe novac kao takav, znači zajednički prihodi i troškovi mogu da dođu kao tema, pa čak i u partnerskim odnosima između vas i vašeg partnera, znači supružnika ako ga imate. A što se tiče ono samog nekog posla gde postoje partnerski odnos, znači radite sa jednom ili više osoba neki posao vi samostalno, te neke zajedničke finansije i raspodela poslova sada dolazi negde na dnevni red, što je negde prirodno i normalno, jel se možda sada menja neka situacija u recimo ličnom životu nekoga od vas, pa će neko možda, ili je možda neko nešto naučio, stekao neko znanje i tako dalje, pa može da sad preuzme još jedan deo posla, poslovnih obaveza na sebe, a neko drugi će možda da radi nešto drugo ili će se povući iz nečega, iz nekog drugog razloga, privatnih razloga i tako dalje. Znači, napravit ćete neku novu preraspodelu sa kojom ćete biti svi zadovoljni, što je bitno u suštini. Ali eto, kažem, to je neko manje tumbanje će biti. Bez, kažem, nekih loših posledica, bit će, koliko vidim, sve uz neku vrstu dogovora. Naravno, potrebna je i neka, da kažem, dobronamernost i razumevanje, jel, u ovom periodu Vodolija sad, da kažem, imaće onako priliku da vide bukvalno onaj neki zakon koji kaže šta odašelješ u svet, to ti se negde i vraća, tako da. Također neki zablude, ako ste imali tipa, bilo kog tipa, bilo kakve zablude neke koje su postojale možda, kod vas sada mogu da se, da kažemo, razotkriju kao takve i da shvatite gde ste, ne znam, pogrešno nešto mislili ili verovali i tako dalje, pa eto da dođe do tih nekih novih uvida koje će vam svakako pomoći da bolje funkcionišete. Tako da, eto, dobra vest je to sve. I ovako još neke porukice. Da, baš ćete dosta ovako razmišljati. Jel, želite da budete spremni bukvalno za svaku vrstu promjena i nepredviđenih situacija. Znači, ovo je bukvalno situacija gdje Vodolija razmišlja, znači, ha, ovo je ovako, stabilno je, na ovo trebam da obratim pažnju, jel, šta ako se desi, ne znam, ovo ili ono, i kako ja da se od toga zaštitim. Također, jedna ovako velika podozrivost, da kažemo, nepredvidive neke situacije, svakome od nas se događaju i nepredvidive situacije. I to je jednostavno deo života. Ne postoji neko ko nekad nije bio iznenađen nečim. Bilo dobrim, bilo lošim. E sad, vi ćete upravo možda zbog, da kažem, te neke potrebe da se zaštitite ili onako, znate, ono, nešto će vas podstaći upravo da radite na toj vašoj duhovnosti, ali ne vidim da je ovo neko loše iskustvo. Ovdje vi mislim da je više osjećanje nekog nemira i osjećanje nekih nesigurnosti, znači ono, svet u kome živimo, ko zna šta se sutra može desiti. Pa hajde da pronađemo tačku oslonca u nama samima. I to ćete negdje najverovatnije uraditi upravo, naravno na praktični nivo, ali upravo i najbitnije prvo pronaći tačku oslonca u sebi jeste moguće upravo sa povezivanjem sa tim nekim višim silama, višim energijama koje će nas voditi kroz turbulentne vremena koja svakako dolaze i već i jesu. Tako da, eto. Ja vam želim puno sreće i uspeha u svemu što je dobro. Hvala na gledanju videa.